Pred nama je velika manifestacija, gospodine direktore, sajam peglane kobasice. Koliko sam upoznat, ovih dana, ovih nedelja, u toku je bila prijava kandidata, danas je to završeno, pa evo da čujemo sada detalje o tome kakvo je interesovanje pre svega. Tako je, kreću pripreme za 7. sajam pirotske peglane kobasice. Termin je poslednji vikend u januaru, naredne godine, 2019. Dakle, 26. i 27. januar, subota i nedelja. Malo smo ove godine krenuli ranije sa raznim materijalima, promocije, prezentacije, učešće na sajmu, najave. Završili smo i prijavu za izlagače, govorimo o izlagačima unutar hale, izlagači pirotske peglane kobasice. Prijava je bila do petka. Danas smo u Velikoj sali Skupštine opštine imali sastanak sa izlagačima, sastanak organizacijalnog odbora, pa sastanak sa izlagačima. Prošle godine smo imali 38 prijavljenih izlagača koji su učestvovali na sajmu, ove godine imamo 45, dakle imamo 7 novih izlagača. Tema sastanka je bila procedura i pravila u organizaciji i izlaganju proizvoda pirotske peglane kobasice, šta je ono što ih čeka, koliko će biti komisija, ko će vršiti izbor učesnika, kvaliteta, kada se predaju uzorci za slanje na Veterinarski institut u Nišu, dve komisije ove godine imamo koji će lepiti QR kod i markice i samo proizvodi sa markicom se mogu naći na sajmu. Par tema oko članova žirija i dogovori oko veče, takozvano VIP veče pre samog sajma, organizaciji kompanije Tiger Tires i grada Pirota. Generalni pokrovitelj manifestacije grad Pirot, organizatori turističke organizacije Pirot, udruženje proizvodjača pirotske peglane kobasice i Dom kulture i prijatelji manifestacije Sportski centar, kompanija Dunav i kompanija Tiger Tires. Dakle, pored 45 izlagača koji će biti u hali, bit će nekde oko 30 vinarija i nekde oko 30 mlekara. Dakle, što se tiče tog sadržaja unutar hale, prezentacije srpske, staroplaninske i pirotske trpeze na prvom spratu, bolet kulturno-umetnički program, zajedno sa Domom kulturi u režiji organizatora. Naravno, pored tih štandova unutar hale, bit će i možda preko 100 izlagača, suvenira i proizvoda domaće radinosti ispred same hale. Neće biti prodavana roba, posebno ne pirotska peglana kobasica, ni ispred hale, ni u delovima oko hale, oko pijace. Vršit će se jedna temeljna kontrola u saradnji sa nadležnim inspekcijskim službama. Zabranjeno je prodavanje bilo kakvog mesa, suhomesnatih proizvoda, roštilj mesa ili bilo čega što nema deklaraciju. Tako da, kao i svake godine, eto, sada smo krenuli ranije i pripreme su u toku. Želimo do kraja godine da te neke formalnosti završimo, tako da ljudi mogu da imaju te neke termine i datume, da znaju kako da se organizuju, kada dolazi komisija, kada se predaju uzorci za analizu i da spremno dočekamo 7. sajam pirotske peglane kobasice. Da li se u ovom trenutku zna ko je u žiriju, ko je promoter pirotske peglane kobasice? Još uvek ne radimo na tome, ali do kraja godine ćemo znati i sastave žirija, gde uglavnom čine naši ugostitelji, naši ljudi iz Pirota koji mislim da najbolje poznaju sam proizvod pirotske peglane kobasice. Imamo jednu želju člana žirija koji je takođe naš sugrađanin, ali živi i radi u Beogradu, tako da i njega priključimo sedmočlanom sastavu žirija što se tiče promotera takođe, ali svake godine se trudimo da neko ko je iz sveta zabave, kulture ili bilo čega, koji su popularni u ovom trenutku, budu i naši gosti na sajmu. Ono što je jako važno iz vašeg programa plana rada turističke organizacije jeste i signalizacija, usmeravanje turista, postavljanje oznaka, znakova. Evo da kažemo sada, da li se taj deo programa realizuje? Tako je, moram da kažem da smo mi, čak što više od 2014. godine, čekamo na taj projekat, imali smo spreman projekat, odnosi se na signalizaciju. To je saobraćajno-turistička signalizacija u Parku prirode Stara planina, dakle samo opštinski putevi, onima koji upravlja grad Pirot, za razliku od regionalnih, odnosno državnih puteva, gde ćemo kasnije, odnosno naredne godine, zajedno aplicirati sa opštinom Dimitrov i Knjaževac da obeležimo i te deonice. Ono što smo, kažem, dugo čekali, dobili smo sredstva ministarstva, sproveli tenderske dokumentacije i izvodjači su na terenu. Ono što mogu da kažem da smo negde od preko 200 znakova pola postavili, ne ide nam baš vreme na ruku, ali do srede bi trebalo da završimo sve. Od sutra do nedelje će se raditi deonica ka selu Ursovci, pardon, Dojkinci,
oko Vrela do Jelovice i do Slavinje i Slavinskog grla. I ovaj, završili smo određen deo deonice ka jezeru, ostale samo deo ka Pakljaštici. I završili smo uglavnom deonicu Pirot-Temska, Toplido. Tako da kažem, dugo čekamo, jako nam znači ovaj projekat zbog organizacije rada, usmeravanja putnika. I ovaj, trudimo se da to završimo, do kraja godine. Još jednom bih htjela da se zahvalim Ministarstvo turizma, trgovine i telekomunikacije koji su nam obezbedili po projektu 3 miliona dinara i učešće grada Pirota od 500.000, tako da završimo taj projekat. A kažem, naredne godine ćemo završiti, u planu imamo projektnu dokumentaciju za obeležavanje saobraćajne signalizacije, odnosno turističko saobraćajne signalizacije na državnim deonicama. To je put Pirot-Temska-Knjaževac i Pirot-Visočka Žana preko Slavinje do Dimitrovgrada. I ono što je takođe interesantno, još jedan treći projekat signalizacije, a to je obeležavanje na teritoriji grada. Tako da kada i to završimo, potrebno je da obezbedimo sredstva naredne godine za ta dva projekta, kad to završimo, mislim da smo kompletnu destinaciju Stara Planina i Park prirode Stara Planina i specijalni rezervat prirode Jerma i grad Pirot završili i početkom januara ćemo tražiti kategorizaciju turističkog mesta, odnosno da Pirot dobije najzad kategoriju turističkog mesta. Tako da su nam jako bitni ovi projekti, teški su uslovi za rad, ali mislim da to dobro funkcioniše i da dobro radi, jako su dobri znaci, inače je ćirilični naziv i prevod na engleskom jeziku. Trudili smo se da obeležimo, što je posebno interesantno, nijedno gotovo selo nije imalo obeležen ulaz u selo, naseljeno mesto ili izlaz, tako da smo se trudili da obeležimo sve turističke potencijale i lokalitete uz bukvalno svaku crkvu ili manastir u selu, ulaz, izlaz iz sela, mostove, reke i sve ono što je bitno i interesantno, jer dešavalo se da mnogi koji dolaze u Pirot ili na Staru Planinu ili u rezervat prirode Jerma jednostavno skrenu s puta, odnosno nema nikakvog obeležavanja ili signalizacije, tako da ćemo i taj problem ovim projektom rešiti. Sad ne snimamo, vrednost projekta je 3,5 miliona, koliko sam mogu da razumem. Vrednost je 3 miliona daje ministarstvo 500.000 EO, a 3 miliona 280.000 je. Da, oko 3,5 miliona, znači oko 3,5 miliona, možemo da kažemo. Ali zahvalnost, kažemo. Ovi drugi projekti koji slede, njihova... Radimo dokumentaciju, radimo dokumentaciju, to moramo zajedno, ministarstvo će naredni put davati sredstva samo zajedno, udruživanjem opština, a ovaj treći projekat za signalizaciju u gradu je već gotov i spreman je za realizaciju, vidjet ćemo ili preko Tigar Tires ili grad, vidjet ćemo kako. Okej, o tom.